Ja smatram da si ti jedan od krivaca, pod navodnicama, što makar bod nismo uzeli, to je prvo. Međutim, ograđujem se, vi ste kvalitetnija ekipa od pilota, na kraju krajeva kad čovjek pogleda tabelu, sve mu je jasno. Ali šta sam video? Video sam veliku radost vašu, kao da ste osvojili titulu. Da li ste strepeli, da li poštujete Pirot, šta ste očekivali ovde, 5-4 na kraju? Ajde, sumiraj mi to pa mi kaži šta misliš. Ovako, kratko, I kaži mi gde nisam u pravu. Kratko, ovako. Mnogo mi je lepo svaki put kad dođem ovde. Igrao sam već par puta protiv ove ekipe i u prvoj ligi, evo sad i u drugoj ligi. Fini su momci, top momci, sve, mi smo došli malo... I atmosfera je fina. Atmosfera odlično, lepo, prijatno, fair play, skroz. Malo su nas sudije onako sputavali da igramo futsal. Da se družimo, da igramo, kao što je, ajde, prvo poluvreme bilo ok, malo kraj poluvremena su malo zakuvali i sve to, ali bilo je sasvim, da kažemo, korektno. Drugo poluvreme se malo to usporilo, dosta prekida, dosta kukanja, sudijskih prekida, tako da su malo smo usporili sa ritmom i sa svim. Moguće da ekipa Pirota je malo fizički nespremnija. Mi smo isto došli sa 4 ili 5 igrača manje zbog povreda, zbog žutih kartona. Nismo, da, ali delujete kompletno kao ekipa, sad nemoj, koga nema. Nismo došli po sigurne bodove. Ova 3 boda nam mnogo znače. Jeste strepili malo? Jesmo. Pogotovo posle kiksa u Kragovicu protiv Ekonomca, jer i tamo smo opet vodili 3-1 i opet smo primili u zadnjoj sekundi go za 3-3. Promašili smo dosta. Ta neka nesreća nas prati, evo sad nam je došla kako treba. Nismo primili go u zadnjoj sekundi, mogli smo da primimo go u zadnjoj sekundi. Dobro, ti si tu neke stvari odranio i ja sam pod navodnicama ljut na tebe. E sad ono što je problem pirotski, što tebe ne interesuje, ali vidim da si čovek od malog futbala. Ovde većina igrača igra mali futbol. Sutra će igrati za jednu, za drugu ekipu. Čovek treba se opredeli šta će. Nema ih cijele nedelje na treningu, neko radi u drugoj smeni, neko u trećoj smeni. Teška improvizacija. A Pirot je grad malog futbala. Pa decenije se ovde igra mali futbol. Jako mi je žao. Ja sam svakom ponaosobi iz vaše ekipe rekao da bih voleo da opstanu u drugoj ligi, da probaju da se vrate u prvu, iako je po ovim rezultatima koje sad trenutno pokazuju... Teško. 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 Ja se nadam da će opstati, da probaju nekako da sklope kockice za sledeću sezonu, da probaju da uđu u prvu ligu, jer ipak nije sve u Nišu, nije sve u Beogradu. Nije sve, tako je. Znači, jako mi je drago, mi smo došli dan ranije, mi imamo karantin, mi smo dosta organizovani. Vi ste ozbiljan klub. I još jednu stvar da ti kažem, recimo, mi smo tamo vodili 5-1. Da. Izgubili. Ovde smo namučili Novi Pazar za kup. Sas smo razbili. Prema tome, ovo je ekipa koja kad krene, ali su prazni, ovo Marko kaže da se nisu videli od ponedeljka. Šteta, to je šteta, ne može. Da bi se neki rezultat pokazao, mora da se trenira, mora da ima atmosfera u ekipi. Ja se nadam, po vašoj atmosferi vidim da ima atmosfere, samo fali malo rada i treninga i bit će rezultata, mora da budu rezultati. Televizija je snimala celu utakmicu, ja pratim ovo stalno. Pirot voli mali fudbal, dajemo veliki prostor tome. A vi samo pravo u prvu ligu. Hvala puno. Drago mi je. Srećno i sve najbolje. Hvala puno.